Šta je mesare? Pa, kako li se dugo sam već u gradu, nema ništa za džinđirinđi. Šta ti je pre džinđirinđi? Pa kad se sjediniš s devojkom. Strašno. Nemam sreće. Pa probat ćemo na Tinderu, samo da te slikamo. Ajde. Po, bebo. Malo levo, malo levo. Mečovali smo neku. A koga mačujem? Idemo na upoznavanje. Mogao si neku sa malo... Ćuti bre, pitaj šta radi. Šta radiš? Pa, ako misliš na posao, menadžer sam u jednoj poznatoj firmi. A lepo, verovatno si iz Vojvodine. A zbog... Čega tako misliš? Pa ravnica tamo. Šta slušaš od muzike? Pa, od muzike... Slušam generalno, uglavnom sve, zavisi od raspoloženja, ali... Mi slušamo Ipčeta, varale me mnoge, i ja sam ih varo, u tamnicu života sebe zatvaro. Kakvi maroni, majko moja, idi. Ode ona. Ma, briga me kad ne voli Ipčeta i nije za mene. Ma, upravo si. Gaglce, sljedeći put mi nađi neku malo obrdovitiju.